Dobar dan ili dobro veče. Ja sam Žana Karaklajić i nalazite se na mom kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći. Na samom početku disclaimer, dakle, niti sam se zamonašila, niti sam prešla u islam. Ovo je moj način da iskažem svoje nezadovoljstvo ili ti svoj bunt zbog odluke YouTube-a da cenzuriše moju prethodnu emisiju, čija je gošća bila Vesna Dedić. Kako da cenzuriše? Tako što će mi ograničiti reklamu. A ograničit će mi reklamu zato što moj sadržaj propagira neke, jel, ima neke seksualne insinuacije i tako dalje, a seksualne insinuacije su bile u vidu dekoltea moje gošće. Dakle, žena je došla u letnjoj haljini, sasvim pristojnoj haljini, možete da pogledate tu emisiju, klip će biti ovde ispod. Dakle, leto je, bretelice, dekolte. Ja stvarno svojim gostima ne mogu da kažem da ostave svoje grudi kod kuće. Tako da, eto, žena je došla sasvim pristojno obučena u belu letnju haljinu. I kada je krenula, pošto obično reklamiram svoje emisije, pogotovo kada su bitni i značajni gosti kao što je Vesna Dedić, koja je jedan eminentni intelektualac, novinar, ima kultnu emisiju Balkanskom ulicom koja je dala takve bisere i ostavlja nam u amanet, žena je pisac. Dakle, vrhunski jedan intelektualac dolazi kod mene u emisiju, mi vodimo jedan veoma smislen i lep razgovor koji je naišao na odličan prijem, ljudi vole Vesnu, mi lepo pričamo, dakle nas dve smo u kadru i šta se dešava? Dešava se to da ja dobijem, jeli, od YouTube-a odgovor da zbog delimične golotinje moja emisija ne može da bude reklamirana onako kako ja to želim, nego da postoje, ne znam, neka silna ograničenja. Dakle, živimo u jednom suludom vremenu, sve je toliko suludo, toliko je ludo, nenormalno, debilno. Živimo u doba lažnog morala. Dakle, oko nas vitlaju raznorazne zadnjice i raznorazne prednjice. I šta se dešava? Jedna ozbiljna emisija biva, jeli, da tako kažem, cenzurisana. Te u to ime, evo, ja se pitam, da li je ovo budućnost YouTube-a. Barem za ljude koji vode neke intelektualne razgovore u svojim emisijama. Ne mislim na ove koji vitlaju sa zadnjicama i prednjicama i tom tipu emisije. Govorim o ljudima koji vode ozbiljne emisije, dovode pristojne goste, nastoje da ne skliznu u debilizam koji se širi brzinom svetlosti, brzinom šumskog požara. Evo, ja sam ovde čak i napisala, kao nikad to ne radim, ali pošto mi je pritisak ono podignut na 200, pročitaću, dakle, internet kao medijski nosač je zamišljen kao alat za širenje demokratske i slobodne misli. YouTube ga cenzuriše, isputava. Kontrola uma i slobodne ideje vodi u fašizam. Dakle, ja nisam propagirala nikakve destruktivne ideje, izopačene pojave. Cenzurisana sam od strane YouTube-a zbog toga što je moja gošća imala sasvim normalan dekolte. Stoga je moje pitanje, evo, postavljam pitanje YouTube zajednici, da li je ovo budućnost? Is this the future? Is this the future? Odgovorite mi. Jako bih volela, evo stvarno, i vi koji me znate, i vi koji me ne znate, i vi koji se pridružite, i vi koji me volite, i vi koji me ne volite, svi vi, volela bih da mi date jedan smislen odgovor, a pogotovo YouTube zajednice. Ja ne znam koje su to sive eminencije
koje stoje tamo negde na tom vrhu u toj priči, nemam pojma. Mislim, znam, imam podatak da ne znam koliko, 2,5 milijarde ljudi mesečno poseti YouTube. Pa ja bih molila nekoga od te 2,5 milijarde ljudi da mi kaže u čemu je štos, jer ja ne razumem. Ja stvarno ne razumem. Evo, glupa sam, plavuša sam, ne vidi se. Zbog ovoga, i molim vas još jednom da ponovim, nemojte da mi moji divni pripadnici islamske veroispovesti pomisle bilo šta, pošto mene odmah iza Srbije, dakle, prati me Bosna, isto i sveštena lica, i to molim vas, ovo nemojte da shvatite kao neki atak na vas. Naprotiv, ja jednostavno sam primorana da ovako reagujem. Pa neka neko ovo shvati kao vrstu performansa, pošto i Kurta i Murta prave raznorazne šabanske performanse, evo neka ovo bude intelektualni jedan performans, da mi se da odgovor na stupiditet koji mi se desio. Jer, kako bih vam rekla, zakinuti su ljudi kojima bi se možda moja emisija dopala, zakinuta sam ja, jel tako? Apsolutno emisija nije doprla do ljudi dokoliko sam želela, naprotiv, to me iznenadilo, pravo da vam kažem, što ide tako sporo i polako. Pitam se, ja se isto pitam, evo, to su mi neki ljudi čak i rekli u komentarima, pošto sam na Instagramu objavila, a što i usmeno, o tome smo pričali i kod mog kolege Uroša Markova u njegovoj emisiji na studiju B. Tako da, eto, ja se pitam da li je to samo izgovor, ta golotinja, zbog toga što je priča smislena, što može da se čuje neka smislena priča gde nema zadnjica, gde se jorgan planina, kako već se kaže, ono, koje već termine koriste, ne znam šta, ja se pitam da li je možda to razlog, možda uopšte nije razlog golotinja, nego to što priča iza koje ja stojim i koju gradim 7 godina, ima smisao, je li tako? Ima smisao. Trudim se, mada je sve teže i teže, da mi moždane ćelije, moje sive, drage, slatke, tanane moždane ćelije, ostanu normalne u ovom trešu i u svemu što me okružuje. I eto, prosto se pitam, nije li to razlog tako stupidnog objašnjenja koje sam dobila. Eto, dragi moji, zaustavila bih se na ovome, uzbuđena sam, iskreno rečeno, ono, iako juče se to desilo, ali nisam iskulirala, ne mogu bre više, ne mogu da trpim bre više stupiditet, ne mogu da trpim više treš, ne mogu da trpim više da nam se serviraju neke vrednosti koje bre nemaju veze sa životom. Dovedeš fenomenalnog, sjajnog gosta i oni te cenzurišu. Mene su cenzurisali bre zbog pornografije. Ispade još da promovišem porno sadržaj. Ej, hello! Mislim, neka cveta hiljade cvetova, neka svako radi šta želi, ali nemojte mi servirati te nebuloze. I zato da poentiram, dakle, moje pitanje je da li je ovo budućnost za ljude koji žele da prave emisije poput moje. Jer šta je sledeće što ćete smisliti? Šta? Jel treba ovo? Ovo? Evo ovo. Ovako. Može ovako. Može ovako. Ajde bre, more, marš. Ovo je bilo dobro. Odlična terapija. Sve vas puno pozdravljam. Pogledajte Vesnu Dedić, odgledajte emisiju Iz inata i gledamo se u sledećoj inspiraciji. Ćao.
Nema više, što bi rekao pokojni Minimax. Ima, ali u sledećoj emisiji.